Sad krećem od Hugolene koja kaže, jednom sam pričala preko Skype-a sa nekim likom, a iza mene sestra usisavala. Pita on ko ti to, rekao je Smeralda, moja kućna pomoćnica. Super, španska serija. Treba iskoristiti svaki trenutak, naravno. Tako je. A Ludo Burazare piše, Nikola Tesla je patentirao na izmeničnu struju u 23. godini, a ja kad idem u WC ne znam koji je prekidač za svetlo, a koji za bojler. Super, pa dobro, nove generacije, ajde, ništa čudno. Maruškica. Uticeni ti traši. Ja, verovatno da, ne znam. Ovo su preko veze. Da. Pa normalno, pa koji sve kod nas, ovdje nema ništa regularno, ove se fora. A Maruškica kaže to što muškarci znaju sve o celulitu, PMS-u, depilaciji, za sve smo mi krive, umjesto da smo ćutale i bile lepotice. Bravo, Maruška. E, to je uporno priča, mora nešto se prećuti, ali nikome ne slušam. Acko kaže, ja kad se posvađam sa ženom, uvek zategnem sve poklopce od tegli i flaša po kući, a onda i posle kažem, šta, sad ne možeš bez mene, a? Ja, jel si namazan? Muška fora. I za kraj, veštac kaže, rekao sam drugarici da se Malkica ugojila i da je sada u fulu. Dan 45. Još uvek ne pričamo. Bravo, dobro, pišite. Tako i Ognjen i ja, ovo je samo službeno sve što vidite, tako da razumemo. Tako je, ne pričam.